poštovanih pronalazača prvi uspeo da patentiram pod istim rednim brojem osmeh zanosa i cinizma. Ja sam ispred nosa svoje vrlo uvažene generacije prvi išao da unjušim oblake i prvi se namršne vratio. I sad znam da je mudrije učiniti korak van sebe, nego proći milione kilometara u svojim grudima. Inače, bio sam pomalo vambrasno zaljubljen u vedrenje teristanične operacije i pošteno sam činio mi se platio Kiriju. Kad sam napisao prvo pesmu? To je pitanje koje se postavlja svim pitanjima uglavnom. A ja nikad u životu nisam napisao prvu pesmu, nego sam napisao drugu. Prvu sam prepisao Desanke Maksimović. Ja sam tada bio učenik trećeg razreda osnovne škole u jednom selu koje je bilo jako daleko, pomalo i bez knjiga i bez svezaka. Sa pisaljkama smo nešto na tablicama pisali i ja sam se dokopao te knjige Desankine koja mi se strahovito svidela i odabrao jednu lepu pesmu i prepisao i proglasio da je to moje. I selo je selo i vrlo se brzo pročulo da sam ja napisao jednu lepu pesmu i svi su klimali glavama i govorili da treba biti nekada jedan veliki, veliki pravi pesma. Ja drugu posle nisam pesmu smeo da prepišem iz knjige zato da me ne uhvate. A bojao sam se i da sam napišem jer sam znao da se biti lošija, sigurno. I tako sam ja od slave živeo, ceo taj treći razred osnovne škole i bio slavan u selu i kad se završila škola, kao i danas dečacima i devojčicama koji su odlični đaci, u školi daju knjige napokon na kraju školske godine i ja sam dobio isto tako knjigu. Iako nisam bio baš takvim dobar đak, jer ja sam stalno nešto zamuckivao, ja zamuckujem i danas, i onda dok ja treba da izgovorim neki svoj zadatak, onda mi kažu bolje sedi i onda mi daju neku srednju ocenu. Ali ja sam dobio jednu knjigu fino, ovako upakovanu u hartiju, za razliku od drugih mališana, odlikaša koji su dobili knjige otvorene. I vidio sam da me tada učitelj mi je kupio istu knjigu Desanke Maksimović koju sam ja prepisao tu pesmu. On je na jedan fini, na jedan inteligentan, pošten i pravi način rekao mi da sam ja ukrao nešto što nije moje i opomenuo me. Vrlo je velika sreća što je on to tada uradio. Da tada nije uradio, možda bih krao celog života, možda bih prepisivao od drugih ljudi i dalje. Možda nikad ne bih imao zadovoljstvo da sam nešto stvorim. Meni se čini da je veliko zadovoljstvo napraviti ponekad jednu igračku i od crpice, pa ne mora da bude kao kupovna u nekoj radnji. Da je veliko zadovoljstvo, recimo, napraviti jedne klizaljke od drveta, kao što smo mi pravili kad smo bili mališani, sa žitom jednom dole. Meni se čini da je u stvari najveće zadovoljstvo kad čovjek sam nešto stvori, svoje, sobstveno, i jedno jutro ležimo ja i moji mališani u krevetu i slušamo radio Beograd, jedan vrabat prkut je u 7 sati ujutro, dobro jutro, deco, i jedan mališan iz Niša čita pet divnih svojih pesama koji su nam se svidele strahovito, i meni moji mališani kažu, pa slušaj tata, to su tvoje pesme. Meni je vrlo drago što sam doživeo danas da neko drugi od mene prepisuje. Mislim da je najveća sreća čovekova kad od njega kradu, kad ima, a ne kad on mora da krade od drugih, kad ne. Češki pesnik Jiří Volker rekao je: smrti se ne bojim, smrt nije zla, smrt je samo jedan zalogaj teškog života, umiranja se bojim. E, to umiranje nas prati na svakom koraku i što ja rekao u jednoj pesmi, poznam možda ovi ljudi koji prolaze ulicama, su već davno umrli, a mi ne znamo da su mrtvi, jer se oni samo pokazuju da su živi. Međutim, ja u smrti imam jednu čudnu ideju. Ja mislim da ja neću umreti. Ozbiljno mislim da neću umreti.
ne to ono živećeš večno, ne znam, u uspomeni svojih prijatelja, ili ne znam, živećeš večno time što si nešto sazidao, podigao. Ljudi obično od straha odmah prave neke kuće, dižu sebi nekakve male spomenike u životu, kao što su neke na grobljima, one neke nekakve kapelice i tako dalje, da bi neko ih pamtio. Opraštanje je jedno presvlačenje ovoga tela, izlazak iz ove radionice koju je taj mozak sebi napravio, napravio sebi ruke, noge, da može da se kreće, napravio pluća, da može da diše, da opstane tu, da mu transportuju hranu, da mu transportuju krv, a ovo sve ostalo, ono što je pravo i život, to ne može da se pojasni. Znate šta, živeti treba valjda tako kao kad imaš jednu veliku novčanicu, pa je potrošiš celu odjednom. Ne razmenjivati u sitniš, jer za dinar se ne može ništa kupiti. Šta može da se kupi? To je to umiranje nas. Ja nikad nisam volao tako, ja sam sve stvari, sve novčanice svoje životne trošio odmah, trošio sve do posljednje pare, pa ću tako valjda i umreti kad budem umro. E, ja stvarno mislim da ću postojati, da ću postojati, da ću živjeti, ne u nečem drugom, ne u nekom drugom, nego ću postojati u meni samom, zato što ja mislim da ja nisam samo ovo telo. Ja sam jedan program koji je došao nama iz davnina, koji se kroz cijelo čovečanstvo produžuje. I ja sam prisutan u tom programu. Ja sam u stvari mozak. Sva ova naša tela, sve ove naše lepote, sve ovo što mi sebe kinđurimo, što friziramo, sebe brijemo, se puštamo brade ili brijemo brade, brijemo kosu, stavljamo razdeljak na sred glave ili razdeljak sa strane, pravimo loknice. To su sve u stvari pakovane naše. Mi smo spakovani. Mi sebi pravimo onaj celofan. To su naše nalepnice, to nije prava priroda nas. Mi smo u stvari naši mozgovi. U tim mozgovima je upisana jedna poruka, jedan određen strašan program koji treba čovečanstvo da odgonetne. I šta smo mi uradili? Umjesto da odgonetamo te programe, mi smo sebi izmislili razne zabave. Mi smo u stanju da podršimo deo života mučeći se zašto naš tim nije pobedio u nedelju. Mi pravimo pozorišta, mi pravimo spektakle, razne vrste predstava. Izmišljamo sebi da se kartamo, izmišljamo sebi da igramo šah, izmišljamo sebi razne zadovoljstva, vikendice, odlasci tamo. Neko živi od toga što je jednom bio u Španiji pa će još jedan bod ide na Majorku, na letovanje. Sve su to mogućnosti da čovjek ne otvori još i one prazne fioke. Da se sporazume. Ako je tačno, pročitao sam, ovaj mozak koji mi imamo u svojoj glavi koristimo samo jednu desetinu njega. Sve ostalo kažu da ne koristi. A ja mislim da će to nekakva struja, da će neko iskustvo koje sam ja dodao na neku poruku morati da ostane živo. I to je u stvari moj život. Koji će trajati dok god traje čovečanstvo. Jer ću večito biti prisutan u čovečanstvu kao što će svako od nas biti ako je uspeo da jednu malu fiočicu u tim milijardama vijuga ispravi, otvori i pronađe u njoj i pročita nekakvo svoje saznanje koje će poslije da se nakalo i trudi se. Mene je uvijek nerviralo kad ljudi izmisle jedan dan u godini pa kažu ovo je nova godina. I onda slave novu godinu. Ja kalendare ne volim. Nova godina možda bude svaki dan. Možda bude u junu, možda bude aprila, možda bude marta nova godina. Prvo, možda bude kad čovjek ima par. Drugo, možda bude kad je čovjek srećan. A treće, zašto baš mora da bude nova godina uvijek onda kad je drugima nova godina? Meni je ponekad nova godina pa idem ulicama, vičem, jao, baš je sada počela, a oni ne veruju mi. Kažu nemoguće, danas je recimo 15. april, otkud može da bude tebi nova godina. A meni nove godine počinje od nekih trenutaka koji su mi dragi u životu kad ja odlučim da nešto stvorim, da nešto uradim, da nešto budem, da nešto otraje u meni. I ako bih ja nekom čestitao novu godinu, a evo čestitam, imam priliku ovoga puta da to kažem i na radiju, ja bih poželeo novu godinu ne samo 1. januara ljudima, nego bih poželio svim onim danima kad im je dobro, kad im se učini da valjaju sami pred sobom i sami pred drugima, kad im se učini da je dan nekako bolji nego što je bio juče i kad im se učini da je dan gori nego što će biti sutra. I da uvijek postoji nekako sutra koje će biti mnogo bolje nego što je danas. Ja pišem pesme obično kad sam nešto sam i kad sam jako raspoložen. Znači, kad sam ljut, ja ćutim i ja nikad, recimo, nisam tu kod decu. Meni žena kaže,
ajde Boga mu, idi već jednom, vikni nešto na njih, muško si, nek se vidi ko je gazda u kući, onda ja odem, pa viknem. Onda oni pitaju šta je bilo, rekao vičem, pitaju zašto, rekao da ne znam, rekla mi žena, onda oni kažu to tebi nikako ne stoji, ja posle toga više i ne vičem. A ne mogu ni da pišem pesme kad sam ljut. Ja pišem pesme u nekim samoćama, to je, znate kakvi su ljudi? Ljudi su kao akumulatori, oni moraju da se napune, da bi posle mogli da emituju. Pa ja onda moram nešto da doživim i onda ja cijel dan nešto doživim, a uveče to što sam doživio ja zabeležim. Nešto od toga bude reportaža za novine, nešto od toga bude nekakav zapis koji će mi trebati nekad u životu, nešto od toga budu 2-3 stiha neke buduće pesme koja posle kad se na nju nagomila još neke struje za emitovanje, onda ispadne posle toga pesma. Ja jako sporo pišem inače. Pitao sam recimo Dragana Lukića kako on piše. Sreo sam ga jednom na stanici Beogradskoj, neko izguži, neki vojnici idu u vojsku, ljudi pevaju, neka deca plaču, neki ljudi se dovikuju, onaj grmi, onaj glasnogovornik, ne znam, putnički voz za Lapovo. Dragan sedi u jednom čošku i piše pesmu i ništa mu sve to ne smeta. Ljubar Šumović mi priča, kaže on ide vozi kola i peva uši na neku poznatu melodiju, neke reči koje on smišlja i kad on otpeva to da može da se i učinim se da je lepo, on pritera kola kraj gruma, sedne i to zapiše i to je pesma. Ja se mnogo mučim da pišem pesme. Ja ponekada podržim i 50 i 100 kila hartije da bi izvukao iz toga jednu pesmu, ponekada ni jednu pesmu. Posle to izgleda kao kobajagi da sam ja to onako rekao, pa se to odmah onako izgovorilo, ali to su velike muke kad čovjek delje stvari. Nisam ja verovao da je to takvo mučenje, nego jednom mi je dopao za rukopis Branka Radičevića. Branka Radičevića ovoga Karlovačkog. Mada imamo još jednog Branka V. Radičevića, divnog jednog pesnika koji pripada mojoj generaciji. I video sam tamo Branko Radičević pisao jednu pesmu, a vi znate da se te njegove pesme tako lepo čitaju, da bi čovjek mislio da je on to sve otpevušio u sebi lako. Čak i Zdravko Čolić kad peva to se otpeva divno i svako misli vidi kako je taj Branko mogao to lepo da kaže. U stvari, kad sam ja pogledao taj njegov rukopis, video sam recimo da na nekim mestima prebriše jednu reč, pa iznad nje napiše drugu, pa mu se ne sviđa, pa i nju prebriše, pa treću. I tako po 17 reči gore negde, čak do druge strane, pa izvlače neke linije, menja, muči se. To kad bi neko video kako izgleda kad se pisci muče, onda je to strašno. Ja zato, kažem, to krijem i obično to ujutro sve zapalim da se ne vidi kako sam se gnjavio da bi stigao do neke pesme. Pa evo šta je, mi smo skupili u Ovnešmu u Novom Sadu, cela Vojvodina je tako nekako pravljena z brda z dola, kao ono kad se neka divlji zapad naseljava. Prvo su došle one ogromne seobe sa Čarnojevićima do poslednje evo ove kolonizacije i tu na našu veliku sreću niko ne može da kaže da je baš nekako ceo svoj vek, celo svoje čovečanstvo proveo ovde i odsedeo ovde. Tako da smo mi u stvari srećni jer svi tamo negde već naš pradeda ko zna iz Hercegovine, iz Crne Gore, iz ko zna kog kraja sveta. Moji su čak i mnogo bliže, moj tata je Vranjanac, on je došao ovamo. I mi smo Vojvođani tu sastavljeni od 27 naroda i narodnosti. I što je najlepše, razumemo se zato što se tu primorani smo da jedemo isti hleb. Primorani smo da se družimo, primorani smo da budemo zaljubljeni jedni u druge. Jer smo tu blizu i nekako kad delimo dane, delimo te stolove, delimo kafane, delimo bioskope, delimo škole, onda se valjda i družimo i mi drugčije vidimo stvari nego u onim republikama gde ima samo ovih ili samo onih i samo onih. Ja sam vrlo srećan što živim u Vojvodini, meni je ovde veoma drago i mogu da kažem da kad sam već pominjao tu moju ulicu, u mojoj ulici ima i mnogo naroda i narodnosti. I kad se ovako prođe u krug, to je nevjerovatno koliko je mnogo. I mi nikad to nismo ni razmišljali koja je stavka narodnosti. Nego tako jednostavno mi smo naša ulica. Mi smo po narodnosti ulica, mi smo po narodnosti, recimo, nekad jedno vreme, ne smemo ovo da kažemo u emisiji za decu, ali kad sam recimo sedeo u kafani, onda sam ja bio po narodnosti kafanski tip. Posle kad sam u novinarstvu, sam po narodnosti novinar. I uvijek sam po narodnosti ono gde se nađe. Evo sad sam recimo u Inđiji, sad sam po narodnosti iz Inđije i dobro mi je ovde kod vas.